Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Najavili smo gošću. Naša gošća iz Beograda, Sunčica Sunce Milić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došla. Jeste li uvijek tako raspoloženi, nasmejani? Jesam. Kada vas gledamo i kada ukucamo na YouTube-u vaše ime, svašta tamo možemo da nađemo, da vidimo, da gledamo nešto zanimljivog. Kako smišljate, šta ćete kada da objavite i šta je to? Vama je pretpostavljeno sve zanimljivo. Jeste, sve mi je zanimljivo, pa ne smišljam, ja uvek imam inspiraciju i nekako uvek ono što ja volim da gledam na YouTube-u, jer sam gledala i ranije, devojke pogotovo preko, tako smišljam, ne znam, ali imam tremu. Neke nemoguće, pa tako mi delujete sve lepo na YouTube-u. Nešto kasnije ćemo pogledati jedan snimak, to su uglavnom neke ženske teme, ili tako? Neke teme, šminkanje, ili tako? Teme su tog tipa, zato što, mislim, to je moja ciljna grupa, ali, ne znam. Volite da sve to kako treba bude. A recite mi, kako uopšte ideja, kako je nastala ideja uopšte da tako nešto radite? Mislim, ideja je nastala zato što... I recimo da stanete pred kamere. Imate sami kameru, jel vas neko snima? Sama sebe snimam. Sama sebe snimate? Stajem kameru, sednem i onda pričam sama sa sobom. A recite mi, jel se nekad desilo da nešto pogrešite, da vam nije bilo dobro, pa prišete, pa... A ko vam montira, ko vam to sve ostalo radi? Sama montiram, imam program. Sama i montirate? Da, sama sam to naučila. Znači da ostanete malo tu kod nas, pa da mi to malo nešto... Pa da nešto malo izmontirate? Možete mi vi pokažete dodatno, da naučim tamo. Dobro. Ja sam tako sama to naučila, ubacim video i onda ga isečem, naravno što mi se ne sviđa, pošto uvek grešim. Nekad mi se, u početku sam i sama od sebe imala tremu. I, je li imate neki tekst ispod kamerice tamo nemam, ili iz glave? Nemam, iz glave. Pa ako pogrešim, ja stanem i onda ću to iseći i onda opet iz početka i tako. Dobro, je li nešto sad imate u glavi što biste sljedeće recimo objavili na YouTube-u, neku temu? Temu nemam, ali radim make-up tutorial, tačnije šminkanje, određene tako neke moje što ja volim. Sada je proleće, pa... Uglavnom, kakvi su trendovi, to sada... Jel vi sad kako ste našminkani, to je sad neki trend? I tako reći, ni nemate šminke, ili... Jako malo. To je neka jutarnja, ili pa, to predlažete da tako bude, ili... Jako malo šminke. Pa jutro je i uvek je lepše, onako malo prirodnije. A hoće biti nekih muških tema, doduše, neki savjet možda za muškarce, a ste o tome razmišljali, ili samo vaša ciljna grupa su žene i devojke? Savjet za muškarce može da bude šta recimo kupe svojoj dragoj, kada bude nova godina ili dan zaljubljenih, tako te, tog tipa, a ostalo ne znam. Ako baš nismo pri nekom kešu, šta ćemo onda? Ja baš to i gledam, zato sam i uzela da snimam, zato što želim da devojke shvate da mogu da budu lepe, negovane i moderne, a da im ne treba mnogo novca. I zbog toga sam najviše i krenula sve ovo. Da podelim neka svoje iskustva i neke svoje ideje kako nešto i sami da urade i da postoji i kozmetika i šminka koja je povoljna, da može svako sebi da priušti, a da je opet dobra i kvalitetna. Da, to je zanimljivo da se obično kupuje nešto što ima dobar naziv, nešto što je cenjeno, što je skupo, ali ne mora da znači da je skupo i dobro? Ne mora da znači uopšte i mislim da je to jako bitno da shvate, pogotovo što YouTube dosta gleda mladih ljudi i njima i ne trebaju takve stvari i treba tu neki primjer da im se da. Mislim, to je moje mišljenje. A kakve su kritike? Je li vas nešto pitaju? Je li vam šalju neke poruke na Face, na YouTube? Šta kažu? Da ste u pravu to što pričate ili da li niste u pravu? Ili imaju uopšte neku kritiku? Bilo kakav stav? Uglavnom, jel vi to uvažavate? Uvažavam sve. Ako imaju neki predlog za neki video, žele nešto da vide, ja to snimam. Uglavnom sam imala pozitivne komentare, podršku, to mi mnogo znači. Stiže mi i na YouTube-u i na Facebooku, stvarno imam oko 3000 pratilaca na YouTube-u. Lepo, pregleda. I pregleda ima fino isto i ja sam baš zadovoljna. Bilo je naravno i negativnih komentara, kako dobronamernih, tako i onih drugih, ali ja to sve gledam da izvučem korist neku iz toga i da... Eto, budem bolja. Zanimljiv je taj lak što ste ga namazali, to je plavo, je li to sad neki trend da se tako maže? Jeste. Dobro, je li to za... Baš upada u oči onako. Je li to radno, paradno, mislim, je li žena uvek treba da je sređena, bez obzira da li radi, ne radi, da li je ustala ili nije ustala, kako kažu ove naše zvezde, neću ja se šminkam, pa onda se prenerazimo kada vidimo ženu ne našminkanu i našminkanu. Jeste vi za to da je žena uvek... sređena i sa šminkom nekom diskretnom, ne sad ono scenskom. Ne mora da bude tip top, samo je bitno da vodi računa onako o sebi, o toj nekoj svojoj lepoti. Ako ne vole sa šminka, ni ne mora.
Mislim da to uopšte nije bitno, nego je prosto bitno da vodi računa, da vodi računa o sebi, da. O kosi. Da, o svom zdravlju prvenstveno, naravno ishrana i onda od svega toga i... Vi pretpostavljate ne vodite računa o ishrani, mršavi ste. Što jedete? Trudim se, normalno jedem, ne znam, malo manje slatkiša do duše, ali... Volite slatkiše? Obožavam. A hoće biti neka tema kulinarstva, jel ste imali tako nešto? Nisam baš sve stigao da pregledam, toliko toga ima. Nisam imala još uvek, ali sam bila spremila jedan video i ne znam, izbrisala sam ga slučajno. Spremala sam neko jelo koje ja volim i tako, ali nažalost sam ga izbrisala slučajno i tako. Šta da očekujemo u nekim narednim gledanjima, šta ćete nam pripremiti, ili imate nešto u glavi zamišljeno, šta biste radili, ili planirate? Ja sam mislila da napravim da od svaki dan se tačno zna kakav će video da ih očekuje i da imam svoje teme neke, ali još uvek to nisam, uvek mi nešto iskrsne i nisam sigurna da li ću uvek stići svaki dan to i da obradim i da snimim i onda zbog toga samo... Ništa ne mogu ni da obećam, ali se trudim da izbacujem redovno videe i tražem i pitaju kad će video. Tako da ja se stvarno trudim da budem i redovna i ne znam, da ispoštujem sve. Jer radite još nešto sa videe, se bavite još nečim? Trenutno ničim ne radim već neko vrijeme. Upisala sam prekvalifikaciju u medicinsku školu zbog posla, tako da eto, to je trenutno učim, pa sam zbog toga prestala. Hoćete pacijentima davati neke... pacijentkinjama davati neke predloge. Hoću uvek. Zašto da ne? Sunčice, hvala lepo što ste bili moje gošće. Želim vam puno uspeha. Radujemo se novim snimcima na YouTube-u. Pa eto i gledateljkama i gledaocima savjet da posete YouTube. Upišu Sunčica Sunce Milić. Sunce što si ja ili zašto Sunce? Nadima zbog Sunčica. A, Sunčica Sunce, da. Dobro. Sad ćemo pogledati nešto što smo mi odabrali u vašem velikom opusu. Mnogo toga ima. Hvala što ste došli, srećan put i dođite mi opet. Hvala vama na pozivu.